Kad smo već sad kod toga, evo, kolega, bez mene. Kolega, molim, bez mene. Znači, molim te. Kad smo već spomenuli tu temu, pošto je tema koja je stvarno jako aktuelna, pričala se o tome baš jako. Ajde pričamo sad o vašoj profesiji. Samo da uđemo psihološki malo u to. Žena ne treba biti napadnuta na bilo koji način, tako da žena će vada da se zove ženu. Niko ne treba biti napadnuta na bilo koji način. Mogu samo pre odgovora. To je u svakoj profesiji, a ne u ovoj profesiji. Pričam samo psihološki iz njih, imam razlog zašto se konkretno sad baziram na vašu. Zbog te manipulacije. Da pričamo da neko realno glumac ima tu sposobnost manipulacije, da te ubijedi i da je, iako je nešto loše, može da u tom nekom slučaju može biti dobro. Sad, ne mislim na žene, pričamo o čovjeku, o modelu čovjeka zbog koga se nastao i taj neki problem. Da je nekim čak i manipulacijom, da je najbolji u onome što radi, pedagoški taj neki njegov pristup koji može da... Da, umeo je da... Svata šta hoću da kažem, mislim da me razumiješ. Da izmanipuliš. I onda samim tim ljudi su... To se kaže pimpin, ukratko. Pa dobro, pimpin, ukratko. Meni su ljudi dosta pričali, posebno Beograđani, su mi pričali da nekad je baš veliki prestiž bio ako ćeš ti kod njega. Live smo, ne možeš da se sića. Nekad je bio baš veliki prestiž da se ide u tu školu. Mislim, pričamo u koja nosi to ime, da su svi realno i znali kakav je njegov pedagoški pristup svemu tome. Sve u svemu, kakav je vaš komentar samo na to sve kao... Ljudi koji ste iz te branše, to želim kao žene, da vas pustim kao žena da kažete ono što mislite o tome. Izvolim. Moj komentar ne kao osobe iz ove branše, nego kao osobe na to je katastrofalan. To je nešto što je stvarno nedopustivo i što ne bi smelo nikome da se dešava. Posebno ne, sad to se dešava i mladim dečacima, ne samo mladim devojčicama. Nasilje u bilo kom obliku nije dopustivo. Ovoga puta je to tako buknulo zato što ona je javna ličnost i naravno super je jer će neki ljudi sigurno zbog nje da se probude, ali osuđujem to apsolutno. Ja imam nešto samo još da dodam. Kaži. Jeste, mislim, jako mi je žao, strašno je, jezivo je, taj čovek je monstrum. Posebno u tom periodu, najosjetljivijem periodu odrastanja, kada ti treba da se oslobađaš i tako da, to je baš katastrofa. Može samo jedno pitanje, zar to što se desilo u tom slučaju ne bi trebalo bude zlostavljanje, a ne nasilje? Mislim, nasilje i zlostavljanje, je li tu bilo nasilja ili zlostavljanja? Mislim da je zlostavljanje oblik nasilja. Pa mislim da, ali nasilje, znaš... Ti misliš na fizičko nasilje. Dobro, ovdje je neka priča... To i jeste vrsta nasilja, naravno. Na silu te on nešto, ti je nešto uradio. On je tim devojkama protiv njihove volje, čak i da nije baš, nije u svakom slučaju možda bilo silovanje, ali je bilo... bila neka vrsta nasilja. U svakom slučaju, ovo što su ove djevojke, pošto je ovo jako škakljiva tema, ovo što su ove djevojke uradile je baš hrabro i sami ti što su one ovo uradile neće izbrisati njihovu traumu i sve što se desilo, ali su jako pomogle svemu ovome da se ovakve stvari ne dešavaju. I samim tim, ova lavina svega ovoga je pokrenula i mnoge druge. Javljaju se i ljudi da su profesori iz fakulteta arhitekture, doktor iz bolnice, ne znam, neki tamo iz knjižare. Znači, velika se lavina pokrenula svih žena koje se javljaju. Znači, ovo je nešto što je bilo, što je postojalo u našem svijetu i prije. Naravno, da. Nego sad samo zato što, eto, zato što se javne ličnosti oglasile, mediji su ovako poluđali. Ja se iskreno nadam da kao ovaj, ovo je jedan veliki ozbiljan rez, ali da će nekako napraviti stvarno neku promenu. Jer svi mi znamo o svemu tome, svi mi znamo, eto što kažu, koliko, šta se pravite ludi, svi mi znamo položaj i glumica kod nas i šta se sve tu dešava. Naravno, ne samo glumica, i svih tih žena možda iz sveta filma, iz sveta tog, iz sveta show biznisa, ali to je strašno jezivo i prisutno jako. Ja se stvarno nadam da će neki takvi ljudi malo sada da se preispitaju i da se uplaše i da se malo to umanji, taj neki moment koji se dešava i uslovljavanja i traženja takvih stvari. I eto da znamo da niste sami, niko nije sami, uvijek možete nekome da se obratite i to je poenta svega ovoga, da uvijek da progovorite kad vi budete spremni da progovorite. Eto tako.